Ne, co to ne? Salut, Lyot. Attends, dans le plan, on dit 100 pièces, on est où, t'as un incroyable qui... Ale můžeš zůstat, že je vaj... Já nemám nemoc. Nemáš? Da, já mohu odlučit, da neustajem 3 dana. Da. A što skričiš sad? Jer? Moja volja. Što si nervozan? Moram samo umrit. Dobro. A da me probudite 10 puta, ne znam koja je to. Dobro, sad će ovaj klipovi. Zašto to uči? Sad će klipovi, valjda ćeš ustati. Ajde, ustaj. 4. Ravno 4. 15 do 4. Ajde, pa ceo dan si prespavao. Ajde, dobro, pusti. Samo ti ne, A što ti nije dobro? Jeli? Kaži mi. Sve ti smo raspravili sinoć, nemoj da molim te. Možemo lepo razgovarati o to šta mi je. Pa dobro, hoćeš da ne pričamo uopšte, šta hoćeš? Možemo pričati. A? Možemo pričati, ali vidiš da sam ti je da spavam, treba si ne ispoštovala. Pa ja sam ti ispoštovala, nisam dala nikom da te budi, šta hoćeš? Šta te potpuno budiš? Ja? Da. Dobro. Ah, kako ti je ušto zapekalo. Ah.